Pola sata. Anđela, izvadiš one moje kutije kocka sa šolju moju. Baš si velik dečko. Jesi? Da. Šta mi radi, a? Evo, brate, evo. Pomeram i sve granice što postoje. Još išao sam se. Jesam, sad sam braba prava. Biću još veći u sedmici. Kad se naguvam za sedmaju, kad uzmem i šmekere, u stvari ja on dolazi. Brate, vidiš da nema ni jedno normalno pitanje za mene. Ali nema ni nenormalno. Sve su nenormalno. Sve su protiv mene pitanje. A za... ali... za... Nije, samo čekaju nešto da mi... A zabrinuo bi se. Zabrinuo bi se da su normalno. Gde je pitanje od moje podrške neko? Nema, sve je najgore u meni. Jebote, brate, šta ti? Sve je najgore u meni. To spavaju ljudi su. To je istina. Sve je najgore u meni. Prijetno. Hvala takođe. Evo, manđus, spomene ovo, jebate, u tri ove. Gde si čuo pitanje? Bravo, Ivane! Svaka čast, Ivane! Ne! Bilo je, brate, bilo si, bilo si najveća faca kad si išao. Ne. Jel imaš možda šećera? Imam, daću ti. Idi uzmi sama, molim. Ali ne možeš. Pusti je da jede, brate, sad. Sedi. Neka sedi. Sedi, pusti ljubiti. Neka. A posle, idi ti tamo iskopaj. Ne neću, bre, neću da je diram, nemoj, sedi, neću. Daću joj, ali moram ja to da neću. Daću joj. Jedi, bre. Hvala. A, prijatno ti bilo. Hvala ti, hvala. A znamo zato što sam vidio da nije gužba inače, kurac. A sad već jeste? Pa sad je haos. Sad već ide ozbiljno. Otkud ja odjedno na večeri sa vama? A nismo te zvali? A nisam ni planirao. Mi smo s tobom na večeri. Molim! Još razmišljam, jedem ono kao brljam ovdje, a kao ti sediš preko budi i ti mi kažeš to. Samo ti mulja. Ma da. Nisi ti meni nikakvim... Samo sam to primetio. Sada ti nisi video dok si vrteo sa oba čala kad treniraš. Sve ja vidim to. Znam. Skapirala sam to ti ukro. Ja čak i namerno jedem tako. Reći ću ti ovako negdje. Zato što sam pitala... Po našem... Dok se ti nisi pobudila, htjela sam da napravim kafu posle prodavnice. I pitala sam bila jedna osoba koja se uzim iz njegovog po našem personali. Kaže, nismo mi kupili imamo. Molim! A opet, nije opasan prema meni. Što? Što je opasan? Nije opasan prema meni, već prema kome treba da bude ponekad. Ne računam žene. Već ovako. Muškarce. Ja sam čekao da krenu, zašto sam znao da je to. Da, ima tu crtu. Jedan od glavnih pokretača. Pokretača tvojih emocija prema njemu. Mene bi to nazvao emocije, više kao... Simpatije. Simpatiča. Ti nekoga vrsta emocije. Nemam da mi to. Što mi nisi pitao šta mi se sviđa kod tebe? Što sebi izuzimaš? To znam odavno. Pa ne znaš, nisam ti nikad rekao. Jesi. Bože, ja nisam pojela. Ne znam od tebe. Da! I vidi u košari, ima ona još jedna košara. Dobro je napadljena. Bilo jaje što mi je dao pre kući, uzmi ga. Ravnodušan sam postao apsolutno na sve ljude oko sebe. Vreme mi idem kući, to je to. Možda ga je mnogo povredilo. Znaš ti što sam ja sam zainteresovao sam danas? Između ostalom. Da rodni ide kući 18. Kog? Aprila. Dva dana po filmu. Neće biti ni na matori na nođima. To kao objavljaju na nekako. Ali to se, samo ti kažem, Zeljko, ne stavlja šećer. Znam, ali ja jedno. Nama, ali imaš mnogo šećera u svemu tome. To je onda džabe. A jedeš ako jedeš zbog... Onda ti je bolje da uzmeš kratko pravo i jedeš. Vedem. Slatko. Džem, krem, nego to. Gde si ti, Valentina? Nisam te dugo video. Pa da, ja, ovo. Brendone, koliko si ugojio? 20 kilo. Pa ne znam koliko. Pa 20. Da kažem u stomaku, nema puno sala. Ne može. Ali mišići su mi se ono... Pito ti je svuda. Koliko piješ bez okolom pitu? A dobro, koliko si ima? 75. Samo se naliva. Pa, to ima sam bio svoje normalan, šećer, ako da dodaš, onda ćeš opet da se gojiš. 85. Ako to jedeš da se ne gojiš. Kad sam ušao, sam imao 60, ne 10. Da, okay, onda. Ne, 68. Ali drugo, onda možeš staviš i keš. 68. Radimo sigurno 80. Dojim. Ali sve mu stomak tu gori, jer to otišao, ne trenira ništa. To mi ne znam. Nije brendonator.
Gdje je otišlo? Pa ne važi, a u stomak malo ti je otišlo. Svuda pomalo, dobio sam malo iz ruke. Sad kad sednem na bicikl, to će biti okej. Okay. Nemoj samo da bude na trotinet prvo. Sediš na onaj trotinet, još gore ti bilja. Pukla mi je jakna. Znaš koliko mi je drago što spavam tamo da spavam? Si sumnjal u mene, koliko godine? Pojma nemaš. Pojma nemaš, jutros bilo jutros. Da nije bilo frka. No. Frka, Sanja je popodne. Danas? Nisam to. Pa tamo su išli ono kad je bilo, kad se ona drava ili to si ne znam, samo znam da sam u 107 sati je bilo. Popodne. Danas? Ne znam da li je to danas i uče. Ko? Ja što reći. Družao sam se najem. To sve, mir i tišina. Ma znam što je priča. Još dve neve. I još ne gledam Anđudo. Ovaj, nemam, što mi žao što. Samo mogu ti reći. Jednu trucu se zapravo.